Pozdrav multišejkeri. Sigurno se pitate šta ću ja ovde. Čuo sam da je ovde najbolja kafa, a kao specijalan razlog je bio to što je ovoj redakciji danas rođendan. Tako da se ne ljubimo zbog ove situacije sa koronom. Mene je brat Šomir Angelov pozvao danas da to ja u svom stilu iskažem i kažem i da im poželim sve najbolje, što bolji rad u daljem nekom vremenu i da nastavi da se čita ovaj list, naravno. Alo, alo, ko Bitona Sokić, igram triple-double ko Nikola Jokić. Ej, replay, vidim, pratiš NBA, u zadnje vreme ne, ali kida meni, ej. Sledi me, daj mi šampionski ring, ja sam kao bogi, u Sakramentu king, uskoro u sobi, kačim bling bling, zato daj mi titulu, znači MVP. Hoćeš na fucu, tu premijer sam lig, iz dva u kec, Mitrović, sredi mih. Mic po mic, mi smo multišejkeri, brate, ja sam Savić Deki, ako vi ste playeri. Preko matre solo, prešao sam na vaterpolo, Filipović Filip, u bazenu, znanje golo, znanje srolo, brate, sad je ovo vreme naše. Od kad se ne pecam na fore, nastupam za odboj kaše. Sve sam kao Miloš Teo, zato neću da stanem, ovo moje život ceo i sa braćom do medalje ponosim se ovom zemljom, snagu to mi daje, pojačam je svojom željom. Nikad Scott, uvek borim se do kraja, volim sport, rest in peace, Kobe Bryant. Koliko plovim kao kajak, sijam kao zvezda, gazim kao parni valjak. Ne, nemoj da prekineš snimanje, mogu rep ceo dan, to mi nije cimanje. Kažu legenda i kralj, ako ne znaš pitajte, ako pljune neko nas, onda odmah lipajte. Preko bita uvek salto mortale, dok preko neta pratim sve alo portale. Juče sam čuo, slavi tebi rođendan, svaka čast svima nama. Ovoj strofi dođe kraj. Multišejk.